Gospodin Tošiću, s obzirom na prekide, ova liga će se igrati do kraja nedelja sreda, onako kako smo i pretpostavili. Odigrali ste onu utakmicu u nedelju koju treba brzo zaboraviti, ali pouke će morati da se izvlače. I već sutra putujete u Predejane gde igrate sa ekipom Moravca. Koliko je ova ekipa na psihološkom planu spremna? Mislim da je to osnovni problem Radničkog. Koliko je na psihološkom planu spremna da do kraja prvenstva bude na nivou kako mi očekujemo? Pre svega vratio bih se malo na ovu utakmicu u nedelju. Kažete da je zaboravimo. Dobro bi bilo javnost da je zaboravi, ali mi i igrači ne bi smeli da je zaboravimo. To iz puno razloga. S druge strane, idemo sad na jedno teško opet gostovanje Moravcu. Prvi put gostujemo toj ekipi. Znači, oni imaju neku dozu respekta prema Radničkom iz Pirota. Oni imaju predstavu o jednom jakom Radničkom. Vidjet ćemo kako ćemo vratiti ekipu, jer posle svega što se izdešavalo i je veoma, veoma teško vratiti ih na pravi put. Mi treniramo, radimo, ali i brojčano smo, opet kažem, veoma malo. Mi imamo 12 igrača, evo vidite sami. Tako da je teško napraviti pobednički tim. Koliko je moguće u ovoj situaciji? Mi smo na našem portalu napravili naš stav o svemu ovome, bez obzira kome to odgovara, kome ne odgovara, ali koliko je moguće vratiti ove momke normalnom futbolu? Pa dobro, moguće. Mislim, šta se sve izdešavalo, vi ste bili prisutni, videli ste, mi smo bili prisutni prošle polusezone, mi znamo. Nažalost, javnost ovde više izgubila je, izgleda živce i pre nas. Ali ovo su mladi igrači, mlada ekipa koja mora da jednostavno zaboravi te stvari i da svake sezone stremi onim najvećim uspesima, da trenira najbolje što ume ukoliko misle da napreduje. Isto i oni i mi kao stručni štab. Rekli ste brojčano da, da li osim Filipa Đorđevića još uvek neko ne može i kakva situacija? Vi Podmladak imate u nedelju, je li tako? Da, u nedelju igra Podmladak. To je jedina dobra okolnost. Pa jedina dobra okolnost tim što mi imamo i u subotu utakmicu prvog tima, tako da će neki momci morati da igraju subota nedelja. Igrali su sad za vikend, tako da... I to je jedan od velikih problema. Pa tako je, umorna nam je ekipa. Onda ne bih sutra uopšte ove mlade momke, samo ćemo ispoštovati dva bonusa koji moramo da imamo u ekipi. Igraće svi stari igrači koji su sposobni. Nikolić ima kartone, Lazar Penčić je još uvek povređen, evo prvi put danas je izašao da trenira lagano. Kuštrimovića, nažalost, nemamo ove nedelje na treninzima, ona povreda je ipak ozbiljnije prirode. Tako da... Vidjet ćemo, ovi momci će krenuti sa nama i samo u krajnjoj nuždi će ulaziti u igru. Dobro, sad se postavlja pitanje ko će od tih mlađih biti starter, jer ipak nekako morate da razmišljate o utakmicama Podmladka. Da, pa nemamo mi tu mnogo sad prostora. Vidjet ćemo danas kad se završi trening, pa ko će biti starter i tako.